Ljudi, sjeba mi stolica, znači nemojte puno da pitate, ne mogu da je rešim nikako. Sad ću ti jebati matak. Ljudi, da pokušam da je popravim, šta mi, aj pišite komentare. Da pokušam da popravim stolicu, pogledajte vi ovo. Znači, nemoguće popraviti ovu stolicu, a možda čak i uspem. Šta mislite, možda čak i uspem. Sad ću pokušati da rešim stolicu, znači pogledajte kakva je. Ajde. Čekaj, stvarno, treba mi dobar zalet. Deca u Africi nemaju da jedu pilav, ti lomiš stolicu! Ne lomim, nego popravljam! Jesi okej? Možemo da se popričamo malo? Popravljena, brate. Popravio sam je 100%. Ja letim, jedrim nebom! Bravo! Ona radi! Ona radi, brate! Super je, brate! A gde su... Tako budi tu jebati pilav. Evo ga, ljudi, radi stolica! Ha? Malo sam je popravio, brate. Leon Čalić, hvala trenera, može pozdrav za Dimića, pozdrav za Dimića! Ja ću ti, mamu. Kome si se ti kućio, a? Koga ćeš ti da prebiješ? Ja samo mogu stolicu da tučem. Ljudi, malo sam se uneo u ulogu Ace. Zemaj se ovo. Če da otvorim prozor? Prozor! Lajte, ljudi, stream!